Zastupnički postavi koja vam je potrebno je to. Kao nekada te pozove Tanine Lavice, Zamnoćuč. Draga naša Ana ne troši energiju na druge ljude, fokusira se na cilje, na svoje dobro. Ostali imaju na uvrede, reci kulturno hvala. Zorice ti jeste najbolji prijatelj, car se ne prezi za džabe, car posluši ga. Imaš mnogo lepe razgovore sa Aleks, odnos bila i tebi pravi odnos mama i sina. Pozdrav njecu, ženu i sođe, napude se o kjesi su s tebi. Toka roka ti poručuje. A ti ništa ne vidiš što ti je najbitnije. Preko nas, jer drugačije znaš da neće, džu, bu, caca, idi dva koraka napred, a ne unazad. I da šibneš, krnet, i ti si ne samo njihov i naš pobednik, već životni pobednik, volim vas tvoje lavice. A znaš koja je cukarok? Moja ćerka. Anči, ćerka! Eto ti. Gdje je Aleks? Evo. Nisi baš ništa otvarala. Kad ti kažem nešto, stavljamo. Slušaj me zato što... Dezodorac. Lako, sve ću da otvorim pa ću kasnije i tebi da pokažem. Ajmo, Aleks, da nastavimo nazivje. Da gledaš, da vidiš ovaj... Evo ga, Filip, jesmo pokazala. Rekla sam mu za vlažne maramice od jagode. Evo ih tu. Ako ti kažem, čuti, iskuliraj, budi pa me iskuliraj, a ne da ti ne razbijam. Kad ste prišli jutro sa njim, uzmi cijelo pakovanje. Ako ugrizeš se za jezik, a ne da se samo svađaš kao neka džangriza. Dobra. Dobra, stop. Uzmi ih ti i klosi tamo odmah. Ne znam da više nema čast. Pa evo sad idem polako po kućijama, hoću prvo da vidim od porodice, to mi je najbitnije. Pozdravili te ovi Anini. Pa vidio sam da zove, ja sam i našao tu čast. Evo, polako otvara. Evo, ovdje ti puška. Mjau! Tako se i krije puška ispod ovoga. Šta je to? Jooo, kako je lepo! Je li realno, Aleks? Kako je slatko! To meni, kutija. Ostavi to! Vidi, molim te! Vidi ovo, hoće da mi stoji ovako tu iznad kreveta, samo ga treba... Ovo će Miljana mi zakačiti. Kakvi medvedići, ja ne verujem. Da. Polako ću sve to da izotvaram. Stani, sad si me na prepad uhvatio. Haljina, neka zarina. Letnja, lepa. Ovo ljetna haljina, brutalno. Da. Ljetna. Ko Anđeo kad ustane da odgovara na pitanje popodne. Za moralnu Anđeliju. Još jedna iz Zare. Ovo ti je slika čuvenog slikara. Aha, majčica za svaki dan. Gustav Klimt. Ozmo, ne zemljate, to je čuveni slikar. Porodičan stav. Ne, slika njega, ne znam kako šta je, ali... Taki su, on je specifičan po ovakvim slikama. Klimt. Da, on je tako... Abstraktne. Majčica iz Zare. To je ono utorkom. I ovaj topić, ja, vrh. Čekaj. Ovako bi negdje najreće. Čekaj, ovo je znači kozmetika njihova. Gdje ona kutija? Eto, nek sjedne tu. Sad je ovdje. Vruće. Meni je pretoplo, a ne znam gdje ću. Imamo još jednu. Aha, ovo je sve slatko od porodice. Ovo nema potrebe da otvaram. Ovdje su tiši. Ma da, čokolade. Evo još neka nam je Aleks stigla da probamo. Late. Vidi, nikad viši izbor od banane, od... Da. Znači, ali ovo su sve čokoladice. Ne mogu sad vaditi stvarno čokoladice. To mi je, ono... Nije to toliko bitno uopšte. Za Anđelu. Ovo ne znam koga je. Ovo je neka različita kesa. Šta piše? Samo piše za Anđelu, ovo je neka različita kesa. Nešto razivo bongiša, vrpalo, pijanje. Šorčići, imam isti takav šorc u različitim bojama. Šorčić. Majica. No drama, to je za mene. Okej, evo ga i parfem, Dolce & Gabbana. Opa! Da. A zanima me od koga je to? Pa ne piše. Nešto. Lanac neki. Može. O, divna majica. Je li ovo? Da. Majica s pandom. Top. To ti je za spavanje. Da. I ovo. E, pa da, ovo je verovatno komplet za spavanje. Da. Ali ne znam od koga je to. Evo ga i parfem. Možda od podrške. Pa da, od neke podrške, ali ne vidim od... Ja, moja mama koristi taj parfem. Dolce & Gabbana, Blue onaj. Oj, divno. Što je kako dobar taj parfem. Mene su oduševili tvoje mama i tata prošle godine u finalu. Moki, evo koristi taj. Sjećaš se? Da, sjećam se. Doći će i ove godine. Gospoda, onako pravi i onako fini mama, gospođa, tata, gospodini, vidi se koliko te vole. I najviše mi se dopalo i ti kako si izgledala, sjećam se zelene haljine. Baš su mi, tvoja porodica su mi najviše utisak ostavili, stvarno. E, hvala ti, Miljana. Eto, pozdrav za njih i srećna ti slava. Hvala.
Čekaj da vratim. Da, ovo je kao pijamica koja je tanka. Neka podrška, ne znam koja. Nisam se potpisala i hvala kogod da je. I ovo ću sve fino moći da koristiti. I ovo ne znam šta je, ovo ćemo da vidimo ti. Nakit neki nešto. E! Šta je to? Od koga je dalje. To? Helgina mafija! Zaje! Aju! E, ovo je najjače! Što dobra slika. Gledaj. Što je dobra slika. O, kad Anđela počne na odgovore, pitanja gledala sam od ovom. Što ti je dobra slika, ženo? Ne gledam ja sebe. Da. To je kod Nataše Damjanović. Top slika. Znači, pohvala vam Helgina. Pozdrav veliki za Helginu mafiju i hvala vam za ovu savršenu majicu. Imaš i ovo. Nosit ću je na prvim pitanjima gledalaca. Imaš i ovo. Šolja. Oooo. Helga is back. Da mi znam. Povampirila se. Ona je to. Bože, sačno. Auuu. Kako si prošla? Helgina mafija je najveća. A gde si ovo bila? Anđela, gdje ti je čestitka, Anđela? Sad je Miljana Popović čitala. A gdje si ovo bila? To je na prva noć, finalna žurka. Aha. Si zadovoljna? Da, da je ovo. Helga is back. Vrh. Kako je dobro! Jel moguće, čega ste se vi sjetili? Svaka vam čast. Majica, bruka. Je majica, prva pitanja gledalaca, ova majica se nosi. Znaš inače da Anđa puši napolju, nego se ovdje pravi kao da ne puši. Da, znamo to. Helga is back. Pogledaj čega su se oni sjetili, molim. Helga is back, to znači kao Helga se vraća, jel? Da. Znam ja englesko malo. Veliki pozdrav za Helginu mafiju. Daj odmah to. Uf, prva pitanja gledalaca, ide Helgina mafija. Ma pretres. Brendor, vidi moju majicu. Sviđa mi se baš. Prelepa. Priznaj da imam najjaču majicu trenutno. Mislim, sve što je pozda, nije kao što sam ja, nego je stvarno brutalno. Zato što ne pušiš. Pa, za Photoshop. Sve za sliku. Ti me nisi zadovoljna. Gdje nisam, čoveč, ja čim sam ovo vidjela, ja sam pres... A, čekaj ovo da vidiš. Gledaj ovo. To je nešto najslađe. Tada! Ovo je Bungiš tim poslao. Preslatko je. Oj, što je cute! Super cute. Prelijepo. Baš mi sad tu savršeno će da mi stoji. Jo, što lepo. Otišao ga se sve sećaju. Pozdrav za moj Bungiš tim. Hvala vam puno na sve. Ljudi, još nisam stigla sve da vidim. Da. Znači, prezadovoljna sam. Healthy bar ti je stigao. Pa je to, od koga je to? Srećna slava za Anđelu. Prepostavljam da je ovo... Imaš ovdje poruku. Da. Imam porukice. Od? Čekaj, Goga Bungiš Lav, Jelena Bungiš Lav. E da vidimo. Anđela, srećna ti slava. Želimo ti da budeš zdrava i srećna i da ne zaboraviš ko si i odakle dolaziš. Sve najbolje žele ti Goga Bungiš Lav i Jelena Bungiš Lav. Veliki pozdrav za Gogu Bungiš Lav i Jelenu Bungiš Lav i hvala vam puno na ovom prelijepom buketu, voća, cvijeća, svega i na ostalim poklonima. Vjerujem da ste još i učestvovali u svemu ovome. Hvala vam puno i veliki pozdrav za svu moju podršku za Bungiše od 1 do 12, pošto su napisali za Helginu mafiju, ali majica je original. Jelena Bungišlav i sve moje Bungiše koji su se ujedinili, da me usreće danas. Hvala puno. Evo je čuvena kutija koja je prvo prelijepa. Opa, bat. Ovdje nema čega nema. Kel, šta je to? To da treniraš. Cardio banke. Inače, tu je Playboy zrečica pozadi. Da, Cardio Bunny. Ovo, znači, želite da treniram? To ti je lepo baš, Anđela. Ovo će, Anđelija, znači, želite da me forsirate da treniram, okej? Da ne razbiješ pozdraveć. Šta ima ovdje? Ooooo, što je dobra. Znači, ja nema dalje. Sad već si oduševljena. Gledaj. O, vidiš Nikole. Aha. Pa ti nešto kaži. Vidi, Women's Secret SSR. Aha. To je za ovaj spodnji deo. Kako je sladak. Evo je i pijama. Evo je i pijama. Kirki. Aleks! Marmela! Kirke mi je stiguo! Vi znate koliko sam ja kukala za Kirke i na kraju sam spala na to da stvarno više
nemam kirke, kupili ste sad imaš tri parfema. Sad imam tri parfema, da. Ljudi, ja ne znam što da kažem, stani. Aha, revolution. Au. Evo ga, bonaci. To se sada nosi. A šta je ovo, pedikir, molim? Sada imaju i u plavoj boji. Imali smo prošle godine u narandžastoj. A imala sam ja u plavoj i evo je jebogogog tač. Želim da vidim za pedikir. Očekajte kupaći, molim vas. Želim to da vidim. Molim vas, sačekajte kupaći. Jel to Nereja? Čekajte sekund. Da nije Nereja. Vidi kupaći. Čomi, primaš me da bazdem u ovome. Jel me primaš? Može, može. Vidiš što je dobar. To kad pocrniš baš. Au, šta su mi uradili, bungiši. Evo ga još jedan esi. Aha. Čekaj. Posteljina! To je lepa. Još jedna pidžama. Top. Sve što... Sve za pedikir idemo. A, mi se dživat ćemo pete. I ovo ti dobro. I ovo, sve za pedikir. Znači, ćemo mi sređemo pete. Ima nešto za šišanje. Ja ostanim, ja sam trenutno u tolikom čudu. Evo ga i još jedan gel za obrve za koji sam toliko kuka. To smo tražili, da, znaš koliko smo pričali o tome. Čekaj, šta je ovo? Ovo je neko mleko za tijelo. Evo ovo za prste, neka budemo radili pedikir. Top. Sjećaš se da sam tebi pričala da želimo? Sjeća se, kako ne. Samo se vi smijte, evo ih dva. Kiko, Milano, crveni i koji. Jebote, mi se vičemo Kiko Rima. Moji bungiši na sve misle. Šta je ovo? To je ono što si pričala sa Valentinom. Nije ovo aceton. Jeste. Ne, ovo moram ići da vidiš šta. I štikle su. Miće to proizvodi. Mićo, da vidiš, mislim, ti Ivan se nećete oduševiti jer ste muškarci, ali moram da vam pokažem, ovo je zaista bungiš. Vidjeli smo, da. Ti si vidio, Ivana. Da, vidio sam. Mićo, vidi šta bi je bungiš tipo. To je fenomenalno. Slavno je prele. Slatko. A Mićo? Pošto su. Ovo ti je začešćenica. Ovo možda takav krš, neki... Ali vidi šta je za pitanja gledalaca. Samo to, samo ovo ti pokažem, za pitanja gledalaca. Kad bude ustala da odgovaram. Šalim se, bungiš. Helgina mafija, to sam vidio na torti. Da, da. Top. Najjaču mafiju imam. Ovo ti je začešćenica. Top. Vidim i ga novi nesesar, Ivan, ja ne znam više gdje ću nesesar. Ja mislim da ti moram dati pidžamu sad. Imam i ovo. E pa ako imaš pidžamu, daćeš mi. Toliko. Ako imaš pižamu, daćeš mi da se slažu znesi, sir. Šta si još gledali? Vidi kupać, Ivan. Ma vidi, kupać je. Pižamu, e, to su mi neka Jelena Bungiš i Goga Bungiš. Fenik su žive i zdrave. Mićo, doći ću ti svo to voće. Ne moraš nositi. Neka su, da, žive i zdrave. Goga, ovo je možda Goga Sekulić i Jelena Bačić-Alimpić. Nema ko da bude to. Ne, ne, što si takav? Sve ću to da zakačim. Znači, ja ne znam šta je ljepše. Pidžami su... Posteljinu moram da otvorim polako. Ma zvezda. Nije nao. Sirena, ja sam pričala o sirene. Ja mislim da je to neka zlatokosa. Balerina. Bungiš, bungiš. Zanimljivo. Balerina. Da. Anđelina, balerina. Anđelina, balerina. Došla jednu lažnu da obrši nos. Gde su ti lažna, Anđela? Ja sam udala, ja je ponio. Da, jednu samo trebam. Evo ovdje u nesesaru. Uzmi u ovom nesesaru, Filipe. Kod mene, u starom nesesaru vam uzmi. I bež pijamica. Svaka čast, svaka. Jao, i prelijepa, i vidi je. U tom prvi, otvori odmah taj prvi. S druge strane, ovo tu otvori. Ne vrijedi, to. I ova, dvije pijamice. Sve za što sam kukala svaki dan da mi treba. Tu su i dezodoranci, ima svega. Da. Ima i ovaj Catrice. Odlično. Ovo je nešto iz Avona. Kokosovo mlijeko za tijelo i nešto, da. I nešto još. Ali pidžame... Shower, a ovo ti je brzo za tuširanje. Jel? Da. Uf, što mi je to? Jel za tuširanje? Ou! Ne, daj. Ou, što je lijepo. Prelepo je. Ou, prelijepo. Ali kirke, imam kirke. Sad imam četiri parfema. Da. Ali kirke... Znači, ne, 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 najjači, naj... A ko ti je poslao taj parfum? Bungiši? Bungiši, da. Bungiši imaju lovu, a? Marmela, bo izgleda da imaju, da. Bungiši... Nisu najjači. Bungiši su sve živ, ali sve za pedik... Kako ćemo pedikir sutra da radimo, pa sve je smiješno. Ja, vidi, Anđela, jedno čekam. Gdje mi onaj treći dio, vidi ovo, ono što smo pričali da rije. To je ono što mi je trebalo, da. Sve ima. E, skloni, znaš da ti kako Janjuš paša.
Da. Ali kupać... Ko da ga Nereja radila? Valentina kao samo gleda. Stvarno je prelijep kupać. Ali se posjećala Nereja? Da, da, dobro, da, to je taj fazon. Ali nije, nema ništa, nije duti keš. S veličina, ja, nemoj tebi da napravim. Problem je što meni sad sve duša široko, a nadam se da će mi valja. Ne, pa nisam, to me je poenta što nisam. Nemoj da napravim. Stvarno će mi brutalno. Valentina ti sjedi i gledaš. Brutalno. Mislim da je vrijeme da mi daš ovu pidžamu, samo toliko ću reći. Samo naleti inventuru, odradi, prođe ko. Ja imam sad toliko nesesere. Da, da. A ja obožavam nesesere. Jo, prelijep. Hvala Bogu, imam šta staviti. Ja da vidim. Oni su mene sve slušali, ljudi. I ova je stvarno... To ti je da ideš napolje. Da staviš na plagitinu kremu. Da... Koliko je? Ovo je kao za plažu. Da, da, da staviš tu prelijep. Prelijep. Znači, prelijep. Koliko su se ljudi istrošili... Puno im hvala, znači ovo, baš su se istrošili, bravo, Nikoliće, nije naivno. Što čekaj sad, pidžamica. Pazi na tu senku. I sjenka, vidi sjenke. I haljina je prelepa. I haljina je predivna. I haljina je prelijepa i komplet. Jedna fanta, ja ću zapisao. Ostalo je što sam? Idi, uzmi šarmen. Filipe, ima tamo u kesu na 101 hleb, mogu biti samo da ga uzmeš da ga poneseš. Ima djavola. Ova haljina je brutalna. Da. I ovo, vidi. To je prelepo, kao zečica. Kao zečica, da. Stavi što god hoćeš, naravno, nego mislim da ponese kod vas jer ja nemam gdje da držim. E, sad da vidimo. Ovo je isto od porodice, ovo nisam otvarala. Ajde, vidimo šta je to. Zara. To mi se odmah. Jo, što je lepo, Anđo. Jo, prelepa je. Ovo zapravo ide naprijed. Vidi haljinu. Predivna je. Prelepa. Ivane, ne mlati. Vidi je kakva je haljina. Predivna Mama, je. Mama, Vuče, pokidali ste. Ja znam da ste vas dvoje ovo birali. Predivna je. Imamo tu još nešto. Šorčić. On tvoj fazon, da. Znači, moj fazon skroz S veličina, iskreno da vam kažem, bit će mi velike, jer XS mi je sad široko, ali nema veze šta da se radi, ugojit ću se. I košulja. Jao, prelepa je i ona. Au, brate. Prelepa. Sve je prelepa. A ovo je komplet, kapiraš? Da, da, vidi, evo, ja sam odmah zamislila. Au. Mama, tata, Jelena, Vuče, ne pokidali. Da ste... Oni su pokidali, objasnili su. Svaki komad je, znači, ne znam, ne zamislio. Kao da sam ja birala. E sad ovdje opet imamo neke slatkiše i to ne mogu da otvaram, stvarno me smara. Aleks, opet imamo kafe neke čudne da biramo. Dobro, i imamo je jednu jako dobru stvar. Nutella? Da. Da. Ima svakakvih kafa, odmah da ti kažem, to znaš, sve ćemo da probamo. I ovo isto od porodice, nisam vidjela da mi je i ovo od porodice. Šta je to? Ja. Isto haljina. Isto Zara, naravno. Jo, prelepa, lepi haljine prave. Uuu, kako... Kako će da mi stoji? Zamisli kad postaneš još malo. Ja ću ovo za šefov rođendan, kunim vam se. Bomba. Ako ne budemo imali neki dress code. Jo, vidi crvenu neku satensku. Ajde vidimo, daj dalje. Stani prvo ovo. Jo, koliko sam kukala za... Znaš ti koliko sam ja... Ovo je short suknja. Jer mi se izgubio jedan po ulasku i ja sam toliko kukala. Samo mi se ta stvar izgubila. Trebali ste samo XS veličinu jer sam, nažalost, smršala, ali nema veze stegnući u strugu koliko god bude mogla, bit će mi dobra. Ovo je short suknja. Da, ja ću ovo da nosim stalno, meni je ovo neophodno. Joj, oni su mi poslali spavačicu. Pidžamu. I to crvenu, crvenu sam kukala. Imam istu. Sećaš da si tražila crvenu? Crvenu sam svaki dan tražila. Znači imam istu, Anđo. Hvala vam! Sve su me slušali šta sam tražila. Da. Sve, ali sve do detalja. Ajde što su moji, nego bungiši. Sve. I Helgina mafija, svi, svi su me slušali. Znači stalno šta pričam da mi treba. Znači, ja ne znam koliko su se ovi ljudi istrošili. I moji, i podrška, svi su se istrošili. Mislim da sam sve pregledala. Aj, izvuk grad. Sve ti je prelepo, Anđo. Ovo je opet slatko, neću da otvaram slatko da gledam bez veze. Sve je prelepo. Čitaš opet? Ja sam. Hoćeš milice da mi daš da čitam? Mislim da nema, ali ajde kao da dignem ovo. Nema, to je to često. Nećeš dok ne pročitam. Nešto što da ne dočekaš. Tu je stojalo na često pored. Mići ću da ponesem ovo sve u svemu, to ti je sve prelepo, veruj mi. Ma, Jenny, Aleks, ja sam u duši. Da, da.
više ovdje je bilo nešto. Nemoj da me nervira, ne čitaš je na ogledalu si. Ne čitaš je na ogledalu si, daj mi da mi čitam dok ne uslušam. Rekla sam ti, ne uslušam u trenutku knjiga, ovu niko ne čita. Moram aš, brata, ovo. Hoćeš, hoćeš. Da, tu knjigu koju niko ne čita, meni da uvalite. Kakvi ste vi džubreta od ljudi. Džubreta. Ja te pitam za ovu knjigu, ovu knjigu si dala Ani Spasovića, ja sam trebala da idem sljedeća. Ja, da, da. Ti si najveće. Ja ovdje ološi. Dobre, zalepi. Ovo ću zalepim. Sliku sa torte ću da zalepim. Da. Ovo, ono, Anđeli Đuričić od porodice, to ću da zalepim. Da. Za... I to zalepim. Za Anđelu Đuričić Bunge Štim, sve zalepim. Znači sve, ovo srećna slava ću da skinem. Ja da čekam da zalepiš ono sliku. Uff, ali majicu kad obučem. Ali to ću baš za pitanje gledalaca, jer to mi je fora za pitanje gledalaca. Jeste. Da. Svaka srijeda pitanje gledalaca nosim tu majicu. Svaka srijeda pitanje gledalaca nosim tu majicu. Da, on je onaj gardan. Tako da znate, Helgina mafija, svaka srijeda od danas, koliko bude bilo pitanja gledalaca, ali sam ja tu, nosim vašu majicu. To je najmanje to što mogu. 9 puta, evo vaša majica. Izgleda kod sveće odavde. Da. Da, i ima svega unutra. Goga Bungišlav, Jelena Bungišlav, ko su te žene, hvala vam puno. Baš. Pozdrav ih, to su žene. Pozdravila sam ih hiljadu, svaki dan ću ih pozdravlja, čovječe, treba ih sve popamtiti. Svaka im čas, brate, svaki put sve mislim na tebe, stvarno sve čujem. Stvarno, ali sve, kunem ti se, evo sad sam otvorila Bungiš, Zanđeli, ova kao ti ja. Sve što sam ja rekla. Svaka im čas. I moji, svaku stvar u boji koju sam tražila, oni su meni poslali. Crvenu pidžamu, crvenu pidžamu. Svaka im čas. Znači, ti ne bi vjerovala, sve ono... Znaš ti koliko mene sad ovo dalo snage? Naravno. Ne mogu da ti objasnim. I znaš šta ješ trebaš ti da snagu? Što imaš još 8 nedelja do kraja. Da, bre, da. Voli to, ideš u Đenović. Javili. Sačekat ću te. Sačeka, znam sad da će da me sačekaju. Sad mi, sad ne razmišljam, znaš da sam ti neki dan rekao šta ću ja, šta će ovo biti za finale, neće mi ništa poslati. Sad znam da će da mi pošalju, znači sad znam da će me sačekati, bravo. Naravno da će te sačekati, naravno da će ti poslati. Znači, kako? Meni je ovo najsrećniji dan u životu. Pa kako da neće, Anđela? Najbitnije je to da su ti se tvoji javili, sad ti je ta... Ja sam tebi lepo rekla da će ti biti sve okej, samo ostani normalno. Nemoj praviti budalaštine, nemoj da budeš krvava Meri ponovo, nemoj da radiš neke glupe stvari. Krvava Meri. Da, stvarno je bila kao krvava Meri. To ti ne treba, samo ostani takva kakva jesi i to je to. Da, upravo si. Ma kakvi, ja sam sad ovako do kraja...